Britanska vlada trenutno nema planova za menjanje viznih uslova za državljane Srbije. I to je odgovor na peticiju za ukidanje viza za naše građane koju je pokrenula Mihajla Mitrović, arhitekta i neuronaučnik koja više od 10 godina živi u Velikoj Britaniji. Ona nam se ovog petka javlja iz Londona. Ja se nadam da se čujemo. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Da. I Mihajla, stigao je ovaj odgovor iz Downing Streeta i u njemu piše da trenutno zahtev nije moguć. Šta znači to trenutno? To trenutno znači da jednostavno nema planova da se trenutno omerja. Međutim, odgovor ipak ostaje na neki način pozitivno neutralan, zato što i dalje se ostavlja mogućnost da se ome u budućnosti raspravlja. E sad, to je veoma optimistično. I bilo bi optimistično da mi zapravo sakupimo 100.000 potpisa koje je potrebno za debatu u parlamentu, ali to bi bio sledeći korak i to bi bio sjajno. A koliko ste do sada sakupili potpisa? Do sada gotovo 13.000, 12.800. Da, a 100.000 je potrebno da bi išlo na parlament, jel? Da. Apsolutno. Da, ali... to je ključni korak, da. Ali nema nikakav sad vremenski rok od ovog prvog apliciranja za drugi ili možete tih 100.000 da skupljate u nekom narednom periodu pa kad skupite? Ne, definitivno rok je 14. oktobar, znači 6 meseci od samog pokretanja peticije. Imamo jasan rok. Znači to nam ostaje jun, jul, avgust, septembar, nekih 5 meseci. Malo čak i manje. Tako nešto. Ma, dobro. I šta vam je sledeći korak? Šta ćete raditi? Znači, ja lično ne... mnogo više da uradim, zato što već smo sakupili preko 10.000 potpisa, što je prvi korak i tu se neki lični domet završava. Što se tiče dalje koraka, potrebno je angažman institucija, istaknutih pojedinaca i organizacija u inostranstvu i Srbiji. Dakle, sa jednom fokusiranom strategijom mi možemo zapravo skupiti 100.000 potpisa i ono što je bitno je da se na taj način zapravo odmene snaga dijaspore zajednice u Ujedinjenom Kraljevstvu. Time se takođe šalje poruka da je ovo nešto što je veoma bitno i da ovome treba da se kasnije da se prije. Aha. E, ali kada pričamo o ovoj vašoj inicijativi, slična inicijativa pokrenuta je, ako se ne varam, 2014. ali to nije daleko odmaklo. Šta je bio tad razlog? Ja nisam sigurna šta je bio razlog, ali definitivno nije došlo, mislim da se sakupilo možda oko 1000 potpisa. Nije bilo dovoljno ni za odgovor vlade. Drugim rečima, to čak ni vladajuća stranka nije razmatrala kao pitanje. Ali ovo je sada već jedan korak što mi postigli prvi od dva. Tako da ja sam zapravo optimistična da mi možemo, realistično mi možemo stići do 100.000 potpisa. Zato što ove potpise mogu da daju i rezidenti i građani Velike Britanije. To je sasvim moguće. Ali sa druge strane, bilo koji rezultat preko 2.000 je sjajan, zato što u Britaniji jednostavno postoji samo oko 70.000 do 80.000, to su trenutne procene građana Srbije. 70.000 do 80.000 ljudi iz Srbije koji živi u Britaniji. Znači, i da budemo optimistični, da kažemo svi da potpišu, još 20.000 nam treba, minimum. Apsolutno, apsolutno. Ali kao što kažem, opet to mogu da potpišu građani i građani Britanije, tako da mi računamo na to, takođe ljudi koji nisu ovde u Engleskoj i takođe ljudi koji su samo rezidenti, znači nisu građani, nisu se izjašnjeni. Da. E, dobro. I ono što ste vi ocenili, rekli ste da je proces za dobijanje vize netransparentan, da je skup, da je kompleksan. Zašto je to tako? Od čega se Engleska štiti? Aha, to je sjajno pitanje, u stvari to su dva pitanja. Prvo, čega se Engleska štiti, mi trenutno imamo konzervativnu vladu ovde. Tako da oni se bave pitanjima kao što su sigurnost granica, bezbednost, stvari. Tako da to je zapravo i deo zvaničnog odgovora. Sa jedne strane, oni pričaju o tome. To zapravo nema mnogo smisla, jer ovde se radi samo o turističkim vizama i ovo nije emigracijno pitanje. E sada, vaš drugi deo pitanja je zašto je proces netransparentan. Zato što trenutno građani moraju da idu do Beograda fizički. U većini slučajeva moraju da se kupe jako puno dokumenata i zapravo često nije jasno zbog čega su odbijeni ili čak zbog čega su dobili vizu. Tako da problematičan je na puno frontova i zato što je fizički, zato što mora lično da se odrađuje, zato što ima puno dokumenta
Tako da ovaj drugi deo odgovora koji smo dobili od vlade, koji zapravo kaže da do 2025. se radi na tome da sve budu e-vize, to je digitalne vize, i to je već obećavano. Aha, dobro. E, ali dobro, jako je zanimljivo da građanima Hrvatske vize nisu potrebne. Nisu im bile potrebne ni kada nisu bili članica Evropske unije. I šta su ti parametri na osnovu kojih Downing Street odluči da li će da ukine ili neće? Jasno. Kao što sam već rekla, oni su spomenuli tri parametra. Imigraciona saglasnost, bezbednost i prosperitet. Ali takođe su i bili malo nejasni u vezi nekih faktora. Rekli su da zavisi od mnogo globalnih faktora. Tako da tu su i politički i ekonomski faktori. I u svakom slučaju, ovo, ako se zaista pogleda realistično gde su svoje stvari i da građani Srbije imaju zapravo pristup da borave do 90 dana u Evropskoj uniji, dolazimo do nekog odgovora da ovo nije daleko od uspeha. Znači, da je sasvim moguće da se ove vize ukinu. E sad, koja je razlika tu, kao što rekao, to je neki koktel faktor koji sam već spomenula, od ekonomskih do političkih. Da. I evo za kraj mi recite, posle ovog odgovora koji ste dobili iz Downing Streeta, jeste li razgovarali sa nekim od predstavnika političkih stranaka u Engleskoj? Ne, ja kontaktiram predstavnike političkih stranaka, uglavnom laburiste, zato što tu imamo mnogo veću podršku. Sa druge strane, mi se baš upravo nadamo toj debati u parlamentu, zato što tu će biti debata između vladajuće konzervativne i laburističke opozicije. A druga stvar koja je jako pozitivna je da su lokalni izbori koji su bili pre nekoliko nedelja u Engleskoj zapravo pokazali snagu laburista. I treća stvar koju ću reći, kontaktirala sam predstavnike mesnih zajednica gde postoji velika koncentracija srpskih državljana, tako da nastavit ću s njima i nadam se da će oni krenuti da lobiraju za ovu inicijativu. Da, nadamo se i mi. Evo, mi smo tu da pričamo o tome i da pomognemo i da, što bi se reklo, poguramo kad god treba. Hvala vam što ste se javili. Ja sam zahvalan. Hvala vam puno.